Dobar dan svima, veliki pozdrav iz Novog Sada, ovog puta doktorka Dušanka pored mene, moja malenkost i naša draga pacijentkinja koju želimo da predstavimo, koju smo sada predali zube danas na implantatima, pa ćemo malo objasniti kako sve to izgleda, kako smo to, šta smo uspeli da uradimo i čućete od nje koju rečenicu kako se ona osjeća povodom svega ovoga. Naime, naša pacijentkinja zapravo nema ni jedan svoj prirodan zub sad u ustima, a dobila je keramičke zube koji su fiksni, koji se ne vade iz usta i to je boja B1, da kažem kao neki hollywoodski osmeh, prirodan hollywoodski osmeh, nije tako beo, ali to jesu dosta, da kažem, izrazito beli zubi, pogotovo na dnevnom svetlu, na suncu, oni su belji od prirodnih zuba praktično, tako, ali nisu one bleach boje. Tako da pacijent je htjela da ima nešto kao prirodno, ali malo belje. Tako da su to te boje. Naime, kod nje smo ugradili 4 implantata gore, 4 dole i postavili te sada keramičke zube, prvo privremene pa keramičke zube. Pa eto, pacijentkinja je nosila ranije neku protezu, šta ste imali pre totalnu protezu, ste imali gore i nekoliko zuba, je li tako? Tako je. I kako je to funkcionisalo sa tim protezama i sa zubima? Jako teško, jako teško. U početku je bilo dobro, ali vremenom to je padalo, pa me žuljalo, donja proteza me bolela. I bila sam jako razočarana. Htjeli ste nešto bolje, ja? Pa normalno, htjela sam bolje i maštala sam. Maštali ste o tome, ja? Maštala sam o implantima, maštala, dosađivala svima, samo implanti, hoću da se ništa ne pomera. Pa kako ste došli do nas onda ovaj? Znate kako, slučajno je na Facebooku izišao vaš neki snimak. I to je mene tako mene zainteresovalo, onda sam ja ukucala gde se nalazite, pa sam gledala druge snimke, pa sam ja gledala i lepo studirala sve, pa vraćala, pa pokazivala kolegama na poslu, gledajte ovo. I na kraju ipak... Znate šta me oduševilo? Što ono prvo, znači, kad sam došla prvi put, kad sam vam se obratila, rekli ste za 5 dana. To mi je stvarno bilo malo nemoguće. Kaže, za 5 dana, mislim, ja nisam, dobijam privremene zube. I tako je bilo. Tako je bilo. Oni privremeni su za mene bili pravi. I kad ste rekli, pa kaže, sad ćemo prave, pa kažem, ba ja ne znam šta je lepše, ali sad vidim šta je. Eto, možete pogledati malo i osmeh naše pacijentkinje, čisto malo blago, kako to sad izgleda sve, vidjet ćete i slike, sad malo da se navikne. Naša pacijentkinja na to, ali eto... Prirodan osmeh. Šta je pacijentkinja dobila? Kakve zube? Ona je dobila na hibridni rad, znači metalokeramičke krunice na 4 implantata gore i dole, šafljena verzija. Skinut ćemo za godinu dana kad dođe na kontrolu da proverimo stanje implantata i samog rada. Da, znači može da se skine, to je jako važno, šafljena verzija, možemo da, kad god mi hoćemo, pacijent ne skide, ali mi možemo ovdje kad god hoćemo da skinemo, da vidimo ako treba nešto se koriguje, da vidimo kako zapada hrana, da li su dobro čisti i to sve, kakvi su implantati, to nam je jako bitno. Tako je, za godinu dana napravimo kontrolu. Ja bih dobrala još nešto. Htjela bih da kažem da ordinacija dr. Lolin, ne možete da verujete, ali ovo, ja ne verujem u ništa, ali ovo je stvarno, oni su stvarni, oni su tako prijatni, osoblje, doktori, ja više ne znam ni ko je doktor, ko je sestra, svi su jako prijatni, tačni, stvarno, imate neku pozitivnu energiju, ne znam nešto šta radite, ali stvarno je meni jako. Mi volimo i kad pacijent ima pozitivnu energiju, znači onda kad se sklope te energije, to onda mora nešto da ispadne. Da, bude ovako dobar rad. Nešto mora da ispadne. Tako da, eto, toliko za danas. Mi idemo dalje s našim poslovima i pratimo naše pacijente i vidimo se i čujemo se kod nas u Novom Sadu. Pozdrav!